1704. godine jedna osmogodišnja devojka je bila zarobljena u jednom lavirintu. Krenula je da istražuje taj lavirint, ali se izgubila i više nije mogla da nađe izlaz odatle. I zatim, nakon 5 dana, nažalost je preminula. Nakon što je preminula, njena duša je ostala u tom lavirintu i njeno telo se pretvorilo u jako strašno čudovište koje ubija svakog na koga naiđe. I baš to predstavlja ova Roblox jeziva igra koja se zove The Mimic. Tako da legnite i opustite se, a danas ćemo mi malo da zaigramo ovu jezivu Roblox igru. I šta znam, možda se stvarno i prestrašimo, možda je stvarno jeziva. I evo nas u ovoj jezivoj igri i ajde baš da vidimo koliko je ova igra u stvari jeziva. Vidim da je baš lepo napravljena, ali nadam se da su i jumpscare-ovi te jezive stvari dobro napravljene. Ovdje se nešto učitava, vjerovatno kad se to učita onda krećemo sa igrom. Baš je lepo odrađena igra, baš mi se sviđa. Evo nas, jel sam tu sa prijateljima? Nisam, jesam, evo su. U gradu smo. Objective. Go to the office. Idi do kancelarije. Okej, samo... Kako ja mogu da znam gdje je ta kancelarija? Okej, znači, stigli smo u kancelariju. I... Trebamo nešto da uzmemo, ne trebamo. Ova izgleda zna šta radi, tako da... Imam na G inventory, šta je ovo? Šta se de... Silo, opa! Pa dobro jutro. Šta je sad ovo? Ne razumijem ništa što se dešava, ali nema. Aha, ovo mi je inventory. Sad putujem negde. U brodu sam. Okej, okay, jako interesantno. Lepo nebo, lepo nebo. Sviđa mi. I mjesec. Da, baš mi se sviđa. Šta je ovaj? Ovo je džin neki. Šta? Jel, sigurno sam to sanjao. Nemoguće da je to stvar. Ova igra bi trebala da bude od... osmogodišnjoj devojčici koja se izgubila i preminula u lavirintu, ali ovo je potpuno nešto drugo. Izgleda... Jel to sad lavirint taj? Šta bre? Jel mogu ja da se pokrećem? Šta se dešava sam? Izgleda da je to bio san. Lele, šta je ovo? Seek out a book. Strla tu crouch. Okej. Moramo da pronađemo neku knjigu. Lele, ala je ovo krvavo. Tiganj, tiganj. Lepo, lepo. Ajde da pronađemo tu knjigu. Izgleda je onaj moj drugar pronašao knjigu, okej. Okay. Ja nemam ništa u inventoriju, baš lepo. Lele, ala je ova igra napravljena dobro, baš mi se sviđa. E, ovdje možemo da otvorimo. I ovdje nema ništa, jel ovdje ima nešto? Nema, jel ovdje ima nešto? Nema ništa. Jel možemo i ovo da otvorimo? Pa možemo. Nema ništa. Tu si prijatelju, dobro je. E, ovdje nismo otvorili... Ajde baš sve da otvorimo jer možda nađemo nešto, nema ničega ovdje. Okej, okay, idemo i... Šta je to? Dobar dan! Lele, nema vilicu. Jel sam sad izgubio? Nisam izgubio, znači... Dobro je, hvala Bogu, ne izbaci me iz igre. Pa da moram sve iz početka. Dobro, lep jumpscare za Roblox, ovo je itekako zanimljivo i strašno. Rat? Imam... Evo ti, ne, evo ti, ovo. Neće, izgleda neće pacova da uzme. Beži odavde, molim te, gdje su mi prijatelji, jel mogu nekako da pronađem prijatelje i taj ključ koji mi treba ili šta već. Ja ne mogu da, non stop me ubija ova. Evo je, iza nas je odmah, beži, tamo je. Jao, jel to ćorsokak? Nije. Dobro je. Zatvori vrata. Ne! Eto mi kad hoću da zatvorim vrata. Gle, opet se budim ovdje. Jao. E sad, ko znam da li ću pronađem izlaz. I jao, evo je opet. I ne možeš nigdje da ideš, a da te ne uhvati ova. Beži, prijatelju, beži. Nemoj da nas uhvati opet. Jao. Jao, ne ovdje. Ona ne može ovdje da dođe. O, hvala ti Bože. Šta ti se dešava, bre? Nestala je.
Lele teleportovala se. Svaka ti čast. Evo izgleda ovog pacova moramo ovde da stavimo. Izgleda otrovali i sad ćemo valjda da damo da jede ova žena ili šta već. Ovde. Ovaj prijatelj mi je sve pokazao, tako da hvala mu puno. Eto ga. To je to. I sada valjda čekamo ovu ženu, ovog duha, demona, šta li je, da jede to ili... Exit, lele, jel smo to konačno završili? Aj, baš da vidimo šta se desilo. Opa, stvorila se ova. I samo je nestala. Nije nestala. Trik mi, pokušali ste da me trikujete. Mio se zove. Lele, šta joj se desilo? Ne, ovo da igram ovako da ne znam da je Roblox, ja nikad ne bi ni znao da je ovo Roblox igra. Ovo je toliko dobro urađeno da ja ne mogu da verujem. Lele, šta su ovi pipci? Beži, beži. Da me ne uhvate. Opa, opa, molim te, neću da pogledam iza sebe jer sigurno je iza mene i ona Mio ili šta li je već. Brzo, brzo moramo da pobegnemo odavde, ne znam ni šta pričam više. Jel smo pobegli? Jesmo. Opa, brate. Gledajte ove. Opa, šta me gleda tako? Brzo požuri malo da stignem mog prijatelja, jer ne želim sam da stanem. Vidite ga kako je me dočekuje. Lele, kako je ovo dobro urađeno. Ćao, glavo. E, imam bre i svetlo, hvala Bogu. E, sada izgleda ide parkur, ne ide parkur, hvala ti Bože da ne ide parkur. Ne, ovo je tako dobro urađeno da ja ne mogu da verujem, ne mogu da prestanem da se čudim. Jel mogu da požurim? Mogu. Šta je ovo, brate? Šta je, koji đavo ovo, jel može da me vidi? Jel može? Ćao, zdravo. Jel imaš ime? Molim te, nemoj da me pojedeš. Dobro je. Lele, šta li je to bilo? Ja ne znam. Izgleda moramo da se krijemo od ovog duha. Gledajte ovo na šta li... Či ovo je crv neki, ko zna šta je. Verovatno je to ona Mio od malo pre. Izgleda se pretvorila u crva. I izgleda da smo... Joj, pobegli sada. Da. I gde se mi stvaramo, brate, šta je ovo? A dobro, to dok se učita sve. Stigli smo do nekog sela, izgleda. Lele, to me jurio neki giant nešto. Nisam ni primetio. Da. Lele, brate, kako dobijaju ovakve ideje? Šta je ovo? Ajde, otvorimo ovo da imamo da... Šta? Nemam pojma šta se upravo desilo, neću ništa ni da pitam, važno da smo mi pronašli ki. Idemo, exit. Šta se to čuje? Šta je ovo? Šta je ovo? Koji đavo? Ja... Šta? Ona mu je napisala nešto. Ova dugovratna... Ne znam ja kako da zovem. Predobra igra, predobra igra. Gle, ostala je tu. Joj, nisam ni primetio, možda je tu i bila. Jel smo sad nešto dobili tim? Ja mislim da ću ovdje da završim video, jer pojma nemam šta treba da se radi sljedeće. Ako vam se svidio ovaj video, ako želite da nastavim ovu igru, pišite mi u komentarima i lajkujte video. Hvala vam što ste pogledali ovaj video i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!